čudi mi je zbog sunca koje objašnjava sebe vidkama. Zbog neba razapetog između prstiju. Budi mi je zbog reči koje peku grlo. Volim je ušima. Treba ići do kraja sveta i naći rosu na travi. Budi mi je zbog dalekih stvari koje liče na ove ovde. Zbog ljudi koji bez čela imena prolaze ulicom. Zbog anonimnih reči, trgova. Budi mi je zbog manufakturnih pejzaža javnih parkova. Budi mi je zbog ove naše planete koja će možda biti mina u raskrvavljenom nebu. Zbog osmeha u kamenu, drugova zaspalih između dve bitke, kada nebo nije više bilo veliki kave za ptice, nego aerodrom. Moja ljubav puna drugih je deo zore. Budi mi je zbog zore, zbog ljubavi, zbog sebe, zbog drugih. Budi mi je, mada je to uzaludnije nego li dozivati pticu zauvek sleta. Sigurno je rekla, neka me traži i vidi da me nema ta žena sa rukama deteta koju volim. To dete koje je zaspalo, ne obrisavši suze koje budi uzalud je budi. Jer će se probuditi drugčija i nova uzalud je budi. Jer njena usta neće moći da je kažu uzalud je budi. Ti znaš, voda protiče, ali ne kaže ništa. Uzalud je budi. Treba obećati izgubljenom imenu nečije lice, tu pesku. Ako nije tako, odsecite mi ruke i pretvorite me u kamen.